Drage dame, draga gospodo, pokrovitelji i domaćini konferencije Pro Femina, pete po redu, dobrodošli na panel o jednoj temi koja zanima sve žene i devojke ovog sveta. Reč je o zdravoj ishrani. Šta je sve zdrava ishrana? Šta je to zdravo za naše telo iznutra i spolja? Koji su to food trendovi danas u svetu aktuelni, kako ih mi na ovim prostorima prihvatamo i konzumiramo. Pričat ćemo sa vrlo interesantnim gostima, a sve to zahvaljujući jednoj vrlo dobroj, vrlo kvalitetnoj i zdravoj namirnici, koju ste sigurna sam svi probali. Reč je o dobroj ovsenoj kaši koja nam je pokrovitelj ovog panela i zahvaljujući kojoj ćemo da saznamo neke interesantne priče iz food oblasti. Ja bih da pozdravim najpre moje goste i vaše goste na Pro Femini. To su Tijana Krstić, model, dizajnerka i arhitekta, zatim Ivona Pantelić, poznato vaše omiljeno TV lice, gospodin Slobodan Stefanović, glumac, a možda niste znali i gastrobloger, sve poznatiji u tom gastrosvetu, zatim primarius dr. Dušan Živić, naš gost iz Novog Sada, nutricionista i autor knjiga Tajna hrane 1 i 2, i pored mene Filip Ćirić, vlasnik poznatog beogradskog restorana Homa. Kao mali uvod, ja ću samo da konstatujem nešto na šta sam naišla kada sam se pripremala za ovaj panel. Googlajući pojam zdrava ishrana i listajući malo literaturu, pročitala sam jednu rečenicu koja je obično prva i sa kojom se započinje priča o zdravoj hrani, a to je ja sam ono što jedem. Istina da ne možemo baš u svakom momentu niko od nas da se identifikuje sa onim što je trenutno u našem tanjiru, ali svakako da postoji izvesna identifikacija nas kao konzumenata i hrane koju biramo za nas. Kako vi shvatate ovu vrstu identifikacije? Zašto se kaže ja sam ono što jedem? Evo da krenemo od ovog medicinskog aspekta, doktore Živiću. 1, 2. Lepo, čujemo se. Pre svega da pozdravim ove lepe Beograđanke. Mi iz provincije vrlo rado dolazimo u Beograd, naročito kada je ovako lepo vreme. Pa je ovako, vi počeli odmah sa tom ozbiljnom pričom. Šta je to zdravo? Znate kako, ovde ima puno lepog mladog sveta. I ovih malo starijih omladinki. One bi isto mogle da vam kažu šta je to lepo i šta je to zdravo. Znači, sve ono što našem organizmu čini dobro, što ga drži na tom nekom panelu, damama je najvažnije kako izgledaju. Znate, oni počinju da razmišljaju o tome šta je zdravo tek tamo kasnije kad uđu u neke ozbiljne godine starijih omladinki. Inače, znači, za dame je važno sve ono što ih čini lepom. Znači, sve ono što će doprineti da izgledate lepo, da dobro funkcionišete, da budete dopadljivi, to je ono što bi se nazvalo korisnim i kvalitetnim za vas. A zdravo, zdravo, o zdravlju ćemo misliti malo kasnije. Prema tome, pazite, nema tu velike prevare. Čovek oseti sam šta mu prija. Ono što mu prija, ono što ga čini sposobnim, efikasnim, dobrim, komunikativnim, pa to je ono što je dobro za njega, pa neka bude i zdravo. Taj termin zdravo jako je danas isforsiram. Zdravo ovo, zdravo ono, zdravo. Pazite, sve može biti i zdravo i nezdravo. Tu ima jedna stvar koja je dosta bitna. Na prvom meru, mera. Znači, jedna ista stvar može biti i zdrava i nezdrava. Znači, pitanje je samo koliko. Jeste, umerenost je, da kažem, i u ishrani, pretpostavljam da ćemo i mi doći do tog zaključka, ali da ne budem preuranjena. Slobo, da li si ti ono što jedeš? Da li si ti ono što kačiš na svoj blog? Da li si ti sva ona divna jela koja pripremaš za sebe, a i za nas koji to gledamo i koji te pratimo? Prvo, dobar dan svima. Drago mi je što sam ovde. A druga stvar, pa ja se trudim u stvari da ne budem rob svega toga. Ja recimo bavim se zdravom ishranom i uglavnom jedem zdravu hranu, ali onaj sedmi dan
imam onaj cheating day ili varanje dan, a to ja zovem hrana za mozak, a to je onda uzmem i rastorim se od svega što mogu, od palačinki, od vafli i od svega ostalog, jer mislim da biti rob takozvane zdrave ishrane nije dobro. Voditi računa i ono što ti kažeš, umerenost, to je negde primarno meni za moj organizam. I ovo složio bi se apsolutno sa doktorom sve što je rekao, da osluškivati svoj organizam, videti šta je ono što tebi prija i šta, kako tvoj organizam reaguje na određenu hranu. Recimo, moj organizam ne reaguje nikako na so, pošto prikupljam jako puno vode i onda budem nadut i tako dalje, tako da recimo so sam izbacio sam šećer. Ja sam mislila da si postao nadut možda zbog teretane. Pa dobro, ima i toga, recimo pet puta nedeljno ima, ali to kad kažu baviš se teretanom, mislim, moj posao je specifičan, bavim se mjuziklom i onda moram da izgledam na sceni, ali tako kako izgledam, postoje one kategorije kao i postoje karakterni glumci koji su onako veliki, široki i oni su karakterni, oni mogu sve da igraju, a mi fit smo komercijalni, znaš, mi smo za mjuzikle i tako. Ne bih se baš složio sa tom kategorijom, ali ne bavim se zdravom hranom samo iz toga da bih ja izgledao ne znam kako na sceni, nego prvenstveno da bih otklonio stres u toku dana i da bih bio normalan za komunikaciju sa ostalim ljudima. U tome mi naravno pomaže zdrava hrana najviše. Pošto je Profemina orijentisana na žene i pošto su nam žene svakako danas u fokusu, ono što mene zanima, da li se žene sa naših prostora hrane zdravo? Možemo da pričamo samo o Srbiji, možemo da malo proširimo podneblje pa da kažemo žene na Balkanu ili u ovom delu Evrope. Da li se može generalizovati? Mislim da Filip može da nam da dobru, da kažem, viziju toga, s obzirom na to da je vlasnik restorana, da radi u svom restoranu, da prati šta to ljudi, odnosno žene, biraju kada dođu u njegov restoran. Hvala. Pa da, nekako iz svog iskustva često razgovaram sa ženskim, zapravo sa svima u restoranu, ali u situaciji sam da treba da primim poručbinu. I da, najčešće se žene odlučuju za nešto što je laganije, dosta su posvećene tome šta jedu, kako jedu, kom delu dana i tako dalje. Tako da, ja malo pre sam samo hteo da kažem, kada je se nadovežem na prethodnu temu, veliko je pitanje šta mi hranimo tom hranom. Takav i odnos imam prema tome šta ja radim i šta ja nudim. Tu u mom restoranu ima dosta jela koja su veganskog karaktera, vegetarijanskog, jela od ribe, mesa i tako dalje, kolači, to jest deserti. I eto, mislim da stvarno žene gledaju da to bude lagano, da bude jelo od povrća sa minimalnom količinom masti, desert je ono kao, ajde da napravim greh i tako. Kao i obično. Upravo smo se sad dotakli te teme food trendova. Danas imamo hrono ishranu, ishranu po krvnim grupama, presna hrana, blendirano voće i povrće umesto klasičnih obroka. Previše je zaista trendova u ishrani. Kako im odoleti? Kako znati koji je dobar za nas? Evo, pitaćemo Tijanu, pošto je ona manekenka, model, mora da pazi na svoju ishranu. Osim toga je i dizajner, sad je već i u nekom ozbiljnom poslu, dinamičan život vodi. Šta je to, Tijana, što si ti izabrala kao neki svoj put? Koji savet možeš da nam daš i na koje trendove si ti, da kažem, nasela, a koje si vešto izbegla? Pa evo, ja mogu da kažem da još kao mala da sam, dobro, duše, mama mi je pravila ručak i ja sam kao to sve kuvano jela na kašiku, što se kaže, ali već kasnije, ono kad se ubrzava ovaj način života, ja sam prešla na tu brzu i lošu ishranu. I jako dugo sam se tako hranila, sada to nije uticalo uopšte na moj fizički izgled zato što ja imam dobru genetiku. Međutim, kasnije sam se i razbolela, imala sam nekih problema sa jetrom i onda sam, to je meni, na primjer, bio moment gde je meni tu kvrcnulo u glavi da ja treba da se bavim svojim telom, da se bavim svojim zdravljem, da nije to tek tako, samo od sebe, ili prosto nečiji organizam je sklon više ka nekim stvarima. I ja sam onda krenula da osluškujem svoje telo, kao što
moji prethodnici kažu. Prosto, do tada ja sam ignorisala sve one simptome, tipa, ne znam, neprijatnost u stomaku, gorušica, mučnina, pa bilo šta boli, tako to. Mislila sam, meni je sad to lepo, u tom trenutku ja sam to pojela i to je to. I sad, dva sata kasnije, ja se opet osjećam bolje, ali opet ne mogu da kažem da imam nešto mnogo energije, pošto sada sam postala peskaterijanac, to je... Prvo sam bila vegan. Da, to je interesantan jedan pogled na hranu. Da, šta ti u stvari Tijana jedeš? A doktor može da prokomentariše da li je takav odabir namirnica zdrav? Pa ja sam prvo, posle te moje operacije, prešla na vegetarijan, tačnije na vegansku ishranu, međutim, meni je falila riba, znači ja sam razmišljala o ribi, znači prosto ono, to je nešto što bi mi trebalo, pa sam ubacila malo po malo i ribu, pa sam osjećala potrebu da možda ubacim i jaja. Znači, jedem ribu, jedem jaje, jedem povrće, ne jedem mlečne proizvode, ne volim ništa prženo, zato što mi stvarno ne odgovara, i prosto izbacila sam belo brašno, šećer i sve te neke namirnice koje svi mi već znamo da nisu dobre. Tako da, to je, ja sam to tako, mislim, čula sam taj naziv, ali ta vrsta ishrane meni lično odgovara. Opet ne kažem da je to izbor za sve. Da, ne mora da bude za svakoga, da. Da, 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 ali to je nešto što stvarno meni odgovara i posle takve ishrane ja nemam potrebu za bilo čim, u smislu za nekim kao dodacima, i imam energije, pošto dosta ljudi, ono tako, ne znam, dođemo u restoran, nažalost, kod nas nema mnogo restorana. Hrana nam i daje energiju i oduzima nam energiju ponekad, i to je nešto na šta moramo da obratimo pažnju kada biramo namirnice. Ali super je što mi sad dobijamo te restorane koje se bave, mislim, i zdravim menijem, i prosto kada pojedete nešto što je zdravo, nahranite sebe iznutra, vi stvarno dobijete više energije i manje stresa i možete, kako se zove, da više stvari uradite u toku dana. Mnogi trendovi su puni i nekih zabluda možda o ishrani. Mene posebno zanimaju, Tijana je spomenula, te tri bele smrti, kako ih neki nutricionisti nazivaju, belo brašno, bela so, beli šećer. Ja se, recimo, nikada ne bih odrekla belih kiflica, vakinih, ni po koju cenu. Ivona, da li ti koristiš ove tri bele namirnice, da li smatraš da je u pitanju zabluda ili se u tvojoj nekoj praksi gastronomskoj pokazalo kao istinito? Koristim ja sve te namirnice, s tim što sam nekako došla do zaključka godinama da mi suviše šećera smeta i suviše soli uveče. Tako da ne bi ujutru se probudila sa nadutim kapcima, onda se trudim da ne večeram uopšte ili da bar ne jedem slano. A šećer, mnogo volim slatkiše, pa to gledam da malo, ipak nekako izbjegnem, možda malo da smanjim, a da bi najradije pojela čokoladu od 300 grama bez problema, ali ipak gledam da je ne pojedem baš kad želim. Doktore Živiću, potreba nam je i vaš medicinski komentar na sve ovo. Da li možete da nam izvojite neke zablude kada je u pitanju zdrava ishrana? Šta je ono u šta ponekad poverujemo, a nije tačno? Ili šta je to što mislimo da je zdravo, a možda uopšte nije zdravo za nas? Pa se, to je vrlo teško danas, znate. Pa moramo neka teška pitanja da postavljamo, ova do sada su bila lagana. To je vrlo teško, postavljate mi teška pitanja. Vidite ovako, mi, otvoreno rečeno, mi danas živimo u vremenu prevara, znate. Sve je danas trend, sve je danas... predstava, sve danas ima neki razlog zašto, zašto se sad ovaj trend gura. Pa znate kako, mi imamo sad sjajne priče o sjajnim namirnicama koje, eto, da smo juče završili naš životni vek, ne bi saznali za neki goji i tako dalje. To recimo čija semenke. Da, i tako dalje. Znači, da smo mi hendikepirani što nemamo kose, oči, nismo došli s nekih žutih mora i tako dalje. Pa pazite, sve na ovim prostorima mi imamo. Znači, određene namirnice imaju svoje paralele na određenim distancama. Znači, mi bi trebalo da jedemo, i normalno je, da jedemo ono što je na podneblju koje nas okružuje. Ne znači da nam ovde nešto fali. Fali nam avokado, fali nam... Pazite, postoje namirnice koje smo... Ma ništa nam ne fali, samo da li imamo naviku da to jedemo, znate? Pa ja imam u praksi, dolaze mi deca, dolaze mi mladi ljudi koji ne jedu povrće, ne jedu voće. Zato što kad god je zaplakao, mama mu je dala čokoladu ili keks. I on kad mu kažete, dobro, ajde, paradajz tu i tamo još jedu, mu kažete, kupus, šta je to? Nije jeo nikad. To su ogromni problemi. Pazite, onda danas neki proizvođač napravi
neki sjajan proizvod. I onda vi o toj namirnici, od čega se pravi taj sok ili, šta je znam, ne mislim na kašu, kaša je sjajna, osnovna kaša je sjajna. Sjajna stvar, nije samo trend. Pazite, u modi imate i dobrih moda, imate i dobri trendova. Naprimjer, sad svi nose ovu vodicu, pa to je sjajna stvar, svi nose vodu. Svi su počeli da jedu voće, da li kroz ove sokove. Kažu, to su kineski aparati. Ma nije važno da su kineski. Deca mučkaju to mute, pa jede voće, dobro je. A to su sve dobre mode, za razliku od ovih moda poderanih čakšira i kratkih majica. To nije dobro, a ovo je dobro. Prema tome, mogu bi ja ovom ceo dan da vam pričam. Znači, htio sam još jednu drugu stvar da vam kažem. Velika je odgovornost poznatog sveta, ljudi čije se reči slušaju. Evo, mi ovde imamo takve osobe, ja sebe stavljam na zadnje mesto, ali imamo ljude koji predstavljaju jednu generaciju, modni trend, određena TV lica, koji ljudi slušaju i gledaju. Na njima je velika odgovornost. Morate paziti šta govorite, znate. Ja neću nikad zaboraviti kada se našem Novaku Đokoviću desilo da je on, nažalost, posle toliko i toliko godina saznao da je, da ne podnosi belančevinu žitarica gluten. I to je, pazite, to je jedna vrsta bolesti, to je hendikep. Onda je ustala Ana Ivanović i rekla, ma ja ću da se hranim bezglutenskom hranom, ko da je to dobro? I ona će da se hrani. Kao da će to doprineti njenom kvalitetu. Znači, ljudi ne poznaju materiju uopšte. Sve je moda. Ona misli da će biti kao Đoković zato što ne može da nosi to što ne može Đoković. Znači, hendikep neki ne može da bude nešto što favorizuje. Prema tome, važno je govoriti, važno je ljude informisati, važno je ljudima dati pravu informaciju. A vidite, svaka dijeta je dobra. Kažu, kako dobro? Pa dobra. Čim vi počnete, i najgora dijeta je bolja od nikakve, jer vi čim počnete da razmišljate o tome šta ćete jesti, pa vi ste već uradili veliku stvar. Znači, nije ono, ja ugladan sam, daj prvo šta mi dođe pod ruku. Znači, ja sad već razmišljam, aha, ovo je od belog brašna, ej, neću mnogo, malo ću. Pa onda tek posle razmišljate da li ima neka integralna kifla. Znači, ali ako nema integralne kifle, vi ste pojeli malo ove bele i opet ste dobro uradili. Jeste, bitno je da vi imate uključimo... samo zadatak da mene prekinete, inače sve ostale u redu. Pa dobro mi ide. Slobo, doktor je spomenuo jednu vrlo interesantnu stvar. Šta je po tebi, da kažem, zdravije? Za novčanik je svakako zdravije ovo prvo što ću da kažem, a to je da odemo na pijacu i kupimo za 100 dinara kilogram kontinentalnog voća, jabuka, šljiva, krušaka, ono što rađa kod nas, ili da potrošimo pare i pare na avokado, čiju, kinou i sve ono što se kupuje po zdravoj hrani. Pa da, upravo, koji je tvoj izbor? Upravo zbog toga sam se ubacio sad sa ovim čija semenkama. One su sad vrlo popularne, pa onda zna se da su Asteci i Inke koristili čija semenke kao platežno sredstvo. A i dobra ovsena kaša uskoro sa jagodom i čija semenkama kao novi. Ali moram nešto da kažem za tu čiju semenku. Dakle, sad je vrlo, vrlo, vrlo popularna. Međutim, najnovije istraživanje kaže da mi nemamo enzime, mi na ovom području nemamo enzime koji potpomažu varenju čija semenki. Tako da se ja slažem negde sa nutricionistima da treba da jedemo ono što je iz našeg podneblja, zato što smo predodređeni za tu hranu i hrana je, ta hrana je predodređena za nas. Ja se trudim da jedem lokalnu hranu, međutim ja ne mogu da odolim egzotici, ja i dalje jedem čija semenke, ja i dalje jedem avokado, spremam sve te papaje i sve te stvari koje možemo egzotične da nađemo. Koliko god to bilo zdravo ili nezdravo, ja volim, prosto volim da isprobam svu tu kuhinju. Evo sad sam pričao sa Filipom, kuhinja koju nisam isprobao je molekularna gastronomija, jedna posebna grana gastronomije koja se sprema ili fizičkim ili hemijskim putem, ako sam dobro razumeo, u stvari oba načina. I recimo u Londonu konkretno, sad možda skrećem s teme, ali meni je barem to interesantno. U Londonu postoji jedan restoran koji radi 6 meseci, ugošćava goste, a onda 6 meseci sprema hranu, molekularnu gastronomiju. To je a verovatno hrana... je onda nekako konzervira ako je 6 meseci unapred sprema. Pa, verovatno, ali to je neverovatno da, ne znam, jedete ispred vas, donesu čitavu laboratoriju i onda prave, recimo, balon od jaja koji ima ukus tobaka.
sad raznorazne varijante, pošto Englezi baš nisu poznati kao neki veliki, on, njihova gastronomija nije bila neka, a možda grešim, ali nije bila neka sem engleskog doručka i tako. E sad se oni trude da jedu tako, sladoled sa senfom, ne znam, i tako, neke stvari, ja to volim sve da probam, ali opet kažem, lokalna hrana je ono što je meni osnova. Barem moja osnova, recimo, je piletina, beli pirinač koji kažu da je nezdrav, umesto njega možete i brown pirinač da jedete, piletina, povrće i, mislim, negde je zagarantovano da ćete krv držati, jel, na razini na kakvoj treba da bude i da ćete se osjećati zdravo. Znate šta je ono, ja sam uzeo sad reč, sad ne, to je potpuno... Slova žuri na jednu na probu. Ali ti, da. A zato mora da kaže sve što ima. Moram da kažem sve da ga sad u ovom redu i onda vas puštam dalje da vi pričate. Ne znam ni šta sam počela pričam. Sad sam zaboravio sve. Slobo, ti, pošto žuriš na probu, reci nam, pošto si ovako pun energije i sve si nam ispričao, pretpostavljam što si smatrao važnim, šta si ti danas doručkovao kad si ovako pun elana i pozitive? Evo ovako, moj osnova mog doručka jesu ovsene pahuljice u blenderu, samljeno ovsene pahuljice, recimo sa različitim zamrznutim voćem, sa tim spomenutim čija semenkama, sa lanom koji, recimo, poboljšava probavu, dodam neko kokosovo brašno i tako dalje, sve to smutim i dodam ono što mnogi nutricioniste ne vole, a to su sportski suplementi u vidu whey proteina. Dakle, dodam sve to i onda imam taj neki kompletan doručak koji sadrži i vlakna, i proteine, i neko voće i tako dalje. Zašto jedem to? Zato što vlakna su ona koja se, vrsta hrane koja se zadržava najduže u našem organizmu i najduže nas čini sitima. Posle toga pojedem moj drugi doručak, to je 10 belanaca i 3-4 žumanca. I to je otprilike to. Kada nemam, ja moram da spomenem ovo, kada nemam dovoljno vremena da spremim sve to, dobra ovsena kaša je zaista moj izbor, zato što to vrlo, vrlo, vrlo često pravim, jer mu treba bukvalno minut da se spremi, sipate ovsenu kašu, prelijete preko vrućom vodom i vi ste spremni za dan. Ivona, evo, ja sam samo htela se nadovežem na ovu hranu koja se sprema za minut. Sve žene koje su i majke, imaju porodicu i vode računa ne samo o svojoj ishrani, nego i ishrani svojih ukućana, a pritom i rade, osuđene su vrlo često da spreme na brzinu neki ručak. Kako ti, Ivona, izlaziš, kako nalaziš balans između te brzine spremanja hrane i zdravih namirnica? A Sloba, evo, maše, Slobu ćemo se zahvaliti. Hvala vam svima i uživajte. Prijatno doviđenja. Hvala, Sloba. Sva sreća, imamo još baku koja nam kuva ručkove, pa onda nekako se tu vadimo, a kad želim da poštedim baku, onda ja skuvam supu za 3 dana u kojoj je i meso i povrće i eto to tako imamo kao osnovu nečega, a sad ono šta se okolo doda, to bože moj. I važno je ujutru pojesti voće, to je ono na čemu insistiram, i znači tako ta supa i ako još nešto ima, to je dobro. Mislim, to govorim zato što se jako lako sklizne u taj možda neki nezdravi deo, odem u pekaru, kupimo nešto, tamo je stvarno izbor predivan i sve je ukusno i puno šećera i tako jedemo. E sad, to je jedan, znači jedan način ovako ishrane, a posebna priča je sad nešto što je moja ćerka sportista, ritmičarka, one moraju da budu jako mršave, vretenastih mišića i snažne. I to je zaista specifičan način ishrane, o tome bi mogla posebno, ali to su onda neki režimi u kojima nema veze što ja radim, tu se zna tačno u minut i sat kada se šta jede. Eto, to je. Da, to je nešto sa čim se i Tijana, o čemu je malo pričala, zahtevi posla su jedno. Ono što je meni sada kao nametnulo se kao pitanje za Filipa, koji kuva u svom restoranu i vodi računa o svim namirnicama, koga bi ti, Filipe, prepustio u svoju kuhinju? Anthony Bourdaina ili Maju Volk? O, na krsna pitanja, da sam očekivio. A Maja Volk je ipak zgodnija. Pa da, slažem se. Maja Volk. Pa nešto sam sada počeo da pravim veganske sireve, kefir i tako dalje, pošto se bavim tim veganskim delom. I to je jedna nova oblast u mojoj praksi, nešto što je za mene veliki izazov. I stvarno je izuzetno kompleksan proces napraviti i promeniti strukturu mnogim tim namirnicama, a staviti ih u nekakav oblik koji nešto predstavlja, pardon, simulira i tako dalje.
I onda baš sam je i pomenuo, pre neki dan kupili smo neku sušilicu da pravimo neke kore od povrća u kojima bi mogli da nešto smotamo i tako da bude lepo itd. I baš sam je tad i pomenuo, pošto sam jednom prilikom imao situaciju da neka moja stalna gošća, mislim ne samo ona, nego cela ta ekipa tih žena koje mi dolaze stalno u restoran, počele su naglo da dolaze sa svojim lunch paketima, kao, evo ja ću pojedem ovo moje, a ovo meni to propisano, to je moja dijeta i tako dalje, i tada sam video te kore od povrća koje su bili super, tako da eto, Maja. Da. Doktore, šta vi kažete na ovu priču? Maja Volk ili egzotika? Kako mi sa ovog podneblja prosto da odolimo čvarcima, šunki, kako da odolimo kuvanim jajima sad za Uskrs? Da li treba? Da li možemo da postavimo i ovakvo pitanje? Zdrava hrana biljnog porekla je možda zdravija za nas, a da li je zdravo da trpimo, da li je zdravo da se suzdržavamo, kako to utiče na našu psihu? Mi smo ipak ljudi sa ovog prostora gde voli da se pojede, da se popije i prosto to nam utiče na raspoloženje. A nećemo ništa da trpimo. Pa trpljenje traje kratko. Trpim, trpim, trpim i onda kad mi pukne film, onda bude onaj 10. dan što je rekao ovaj naš sagovornik. Otišao je sad, kaže, ide na probu. Pazite, osvetlili su mi ove neke momente nove. Da sam ja znao da treba toliko jaja pojest 10 komada na dan. Znate koliki bi ja bio? Neverovatna stvar. Još jednu repliku sam tražio, ali ne možete kod vas doći na red uopšte. Pazite ovako, da me ne shvatite pogrešno. Pričali smo ovde o lokalnoj rani, treba jesti ovde s ovih naših podneblja. Da ne mislite da doktor Živić rekao ne treba egzotičnu hranu. Pa imate vi prava da probate, normalno. Ne da jedete svaki dan, da probate. To je kao kad bi vam neko rekao, dame, sad se pojavi neki zgodan momak, malo tamnoput preplanuo. Mi imamo ih ovde dosta, ne mislim na ove što dolaze ovako preko granica, ali ima zgodnih. I sad vam neko kaže, nemojte, on nije ovde lala, nije naš domaći. Naše domaće, znate, kad ustane, on mora stane na prste. Prema tome, slobodno i egzotičnu ranu i egzotične momke, slobodno. Ništa neće, samo smerom, nemojte preterivati. Šta ste me još pitali? Izgubim, mene doktore, odvede malo ta priča. Vi ste, doktore, došli do zaključka. A dobili ste, boga mi, aplauz. Približavamo se kraju ovog panela, pa upravo sam tako i htela da završimo, da zaključimo na neki način. Ono što se nameće kao zaključak jeste umerenost, jeste hrana podneblja, koja negde nama, našem organizmu možda više odgovara, pomalo egzotike i šta još? U jednoj rečenici, doktore, šta biste vi poručili savremenim ženama, evo ovde, u ovoj sali i malo šire, dajte neku interesantnu, poetičnu rečenicu kako da se hranimo, a da budemo zdrave. Sa hranom umereno, ali to ne važi za momke. Hvala. Ivona, ti iz ženskog ugla. Primetila sam da je sve više mladih, mislim na generaciju 15-16 godina do 20, koji se sada okupljaju da zajedno provode vreme spremajući hranu. I to mi se recimo baš sviđa. Znači nisu na telefonima, na Instagramima, nego spremaju hranu. Možda to treba da podržimo kod naše dece, da ih možda nekim novim receptima zaspemo. Eto, to je moj savet. Da, ono što se sprema... Ono što se sprema kod kuće ili kada znamo od kojih namirnica pripremamo, to je verovatno i mnogo zdravije za nas, to se sigurno Filip slaže sa mnom. Sam te ispratio, izvini. Može opet pitanje. Kažem da je zdravije, da kada znamo šta jedemo i kada smo sami odabrali namirnice koje su u našem tanjiru. Pretpostavljam da ti mnogo vodiš računa o tome kakve namirnice biraš za svoje goste. Šta je onda tvoj zaključak u vezi sa tim, mislim, uopšteno za žene? Kako da se... Ja, pa stvarno trudim se da se hranim zdravo i da pravim zdravu hranu, naravno, bitne su namirnice, ali zato nisam ni čuo, pošto sam razmišljao šta da kažem. Nemam pa... pa šta znam, meni je životna filozofija je zapravo ljubav, ja volim, imam taj nekakav odnos prema hrani, čak i šećer koji ne koristim u svojoj ishrani je nešto što... potpuno podržam. Ne znam, volim svu hranu, mislim da treba da sede sve, naravno umereno,
Naravno, treba da mislimo o tome kad jedemo, šta jedemo, koliko toga jedemo, zbog čega sve to jedemo, to je jako bitno pitanje. To je to, nemam pojma. Meni to najmirniji odnos prema čemu koji imam prema nečemu je zapravo taj odnos prema hrani. Tako da, eto, moj savjet je da treba da se jede sve. I jako je bitno zapravo da kad jedemo da se tu nešto desi. Evo, baš sam pre neki dan sedao u jednom restoranu, jednom gradu koji je bio na moru, jako lep i tako dalje, i sad štrafta sa bezbroj restorana, svi su puni. Restoran u kome sam ja jeo, sa mojim prijateljem i prijateljicama, je imao svega nekoliko stolova. Ti trenuci dok smo mi jeli tu hranu, koja je, by the way, bila u malim količinama, izuzetno lepo i precizno servirana, sa posebnim pristupom ljudi koji to plasiraju i serviraju, nas je prosto doveo do nekog stanja gde su naša sva čula bila zadovoljena. Nešto što nas je inspirisalo da dan provedemo u nekom fantastičnom okviru. Taj restoran je bio prilično prazan. Mi smo uživali sigurno najviše od svih tih ljudi koji su bili na toj štrafti. Pa sam onda prosto samo hteo da napravim paralelu prema, iz tog sad mog iskustva, koliko je bitno doživjeti taj proces malo dublje i eto prosto, posvetimo se tome, sve će doći na svoje. Puka ubacivanje hrane kao da bi sad nešto, nemam pojma, ne umem da objasnim to. Eto toliko. Hvala Filipe. I ostala nam još Tijana da nam poruči za kraj. E pa, ja bih rekla, ono što smo pričali sve vreme, znači da se osluškuje ono šta vama odgovara. U principu ne treba izbacivati ništa, treba jesti sve što vam prije, sve što želite, a za baš neke loše stvari možete da nađete zamenu. Tipa belo brašno ili šećer, možete da nađete, eto, med, ječmen i slad. Znači, prosto imate zamenu i možete da eksperimentišete sa ukusima i da stvarno jedete sve i da vam ništa nije zabranjeno i taj moment u glavi da stvarno shvatite da vi možete sve da jedete, da vi uopšte niste ograničeni, samo je zamena, eto, za te neke loše stvari. Hvala Tijana. Drage dame, hvala vam, dragi gosti, hvala vam na pažnji. Nadam se da smo uspeli da vam bar malo približimo ovaj mit o zdravoj hrani, da ga shvatite na način kako ga vide naši gosti i kako vama odgovara. Hranite svoju dušu i svoje telo samo dobrim stvarima i mislim da je to neko univerzalno rešenje i osjećat ćemo se sigurno mnogo bolje. Prijatno. Samo i vas molim za sekunde da pogledamo anketu šta su to gledalci prokomentarisali u vezi sa vašom temom. Koje od ovih trendova u ishrani ste isprobali i vidite najviše ni jedan od navedenih. A to su hrono ishrana, bezgluteinska, vegetarijanska, LCHF, paleo dijeta, mediteranska dijeta. To u paleo i mediteransku nije niko. Da li neko želi da prokomentariše odgovore, da li ste očekivali da ni jedan od navedenih će biti odgovor najviše njih? Pa normalno. Tu nigde ne piše normalno se raniti. Znači, doručak, ručak. Ovo su sve neki nazivi, ja ne znam još šta. Šalim se. Ono što sam rekao, mera, nađite meru u svemu, nemojte preterivati, ali nemojte želeti i trpeti. Jedite raznovrsnu hranu, jedite voće, jedite povrće i budite fizički aktivni. I uživajte u životu.